Dobar dan. Jeste vidjeli oglas u novine? Jesmo. Je li to za klavire? Jeste, gospodine, ne zovete negdje oko 3-4 sata da se meni mama vrati kući. Može, da vam kažem samo nešto? Da? Je li to popravljate klavire? Ne, nego se radi časovi. Što? Radi se časovi, ne popravljaju se. Koliko košta jedan čas, znate li? Pa ja vam kažem da zovete poslu. Aha. Ja stvarno ne znam. Ali ja sam htio časovi na klavir sa gurtnama. Stvarno? Da. Joj, zamisle, pa to može stvarno. Sa gurtnama, ono upališ ga na gurtne. I na kurbulu, može li? Savršeno. Ono, ti vrtiš, a ja slušam. To je savršeno. Ali znaš kako, to je malo previše intelektualno za tebe, tako čisto sumnjam da ti to može da shvatiš. A shvatit ću. Ne, jedan. A hoću ja, ali to je onaj klavir sa onim tipkama, sa dugmadima, znate? Nije to taj čovječe. No koji? Kako ne znaš ti to? Je to onaj Samsung, jeste? Kako da ne? Onaj klavir sam... Bravo, pa kome ne sjećaš ti da pogodiš nešto? Što? Kome ne sjećaš ti da pogodiš nešto? Eto, pogodio sam. Zamisli. A ima taj klavir priključak. Drugi put, kad budeš našla se zajebavaš, nađi nekog kome knjeg malo od tebe, prije toga se postaviš do sada. Dobro, ajde.